E sad idemo malo to čistiti. Bilo je drugi put. Ajde ti preko volana. Nije baš ugodno kad te po licu po rukama. Evo, čuju se i bajkeri isto. Oni tu imaju svoje staze po šumi. Da sudi malo koji je to uspon tu. Eto, tu sam. Tu sam bio zapeo, sad sam. Sad sam očistio da smo tako i onda dola. Čistili. Znači će sad biti bolje. Ništa, sad ćemo još jedan njih probati. Evo da ne guramo, više tu ćemo stati. Ćemo se okrenuti. Da vidite. To je moj novi bajk Scott Spark. Ko što je, ali i valja. Evo mala okrepica. Prije spusta. Evo, 4 i 5. Ovo će mrak. Ajmo. Božje ruke.